Veliki pozdrav poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Igraj na iskustvo koju Sport Klub radi u saradnji sa prijateljima iz Soccerbeta. Još dva kola ostala su do kraja regularnog dela sezone. Ovoga puta kolega Stefan Dinić i ja tipujemo parove 33. runde Evrolige, borba za top 8 je u punom jeku. Imali smo nekoliko nedoumica, ali na kraju smo se usaglasili kada je tiket u pitanju. Ukupna kvota će biti malo preko 11, ali Stefane, izvoli, počni. Krenut ćemo sa utakmicom koja se igra u Španiji, Baskonija Asvel, tu gađamo H1, odnosno da Baskonija pobeđuje ovu utakmicu sa 13 i više poena. Baskonija se nalazi u sjajnoj formi, Baskonija je prethodne dve utakmice odigrala kod kuće takođe i odigrali su sjajno protiv Fenera, nešto loše protiv Albe, ali su takođe uspeli da pobede. Za vikend u NDS-a ligi savladali su Valenciju, neki igrači poput Vanja Marinkovića zaista igraju jako dobro, ponovo su Baskonija u dobroj formi, sa druge strane Asvel 11 vezanih poraza u Euroligi. Nekako ne vidim način kako Asvel može makar da uđe u neki egal sa Baskonijom koji treba, Asvel ni za šta ne znači. Dobro, tu smo se dvoumili oko ovog para, baš samo zbog granice, jer je granica 13, Asvel je izgubio prošle nedelje 81-55 od Olimpijakosa, 76-60 od Zvezde kod kuće. Igra katastrofalno, to uopšte nije sporno, ali eto, ta granica je malo onako problematična, jer ne znam opet da li će Baskonija ići da ih dobije 30, mada vrlo vjerojatno da hoće, jer su u Francuskoj doživjeli jedan nezgodan, vrlo ubedljiv poraz i želeće da se osvete dodatno još i za to, pa je to na kraju presudilo da igramo Keca u hendikepu. 1.80 je kvota. Drugi par na tiketu, Monako Partizan, oba tima daju preko 78,5 poena. Pričali smo i u Beogradu je vrlo lako došao taj tip. Tako, 100-80, da? Da, 100-80. Borba Monaka traje da eventualno proba da izbjegne tu četvrtu poziciju, da proba da bude drugi ili treći. Partizan sa druge strane pobedom overava plasman u top 8, neće doći u situaciju da eventualno u poslednjem kolu bude pod moranjem trijumf nad Panathinaikosom, a videli smo ostalom jedni i drugi zaista igraju na veliki broj poena. Monako je možda malo odigrao dve utakmice prethodne u Euroligi na nešto niži broj poena, ali evo videli smo James se vratio, ubacio 28 poena ekipi Bayerna, Lloyd takođe igra vrlo dobro i mislim da ova granica neće predstavljati problem ni za jedne ni za druge. Da, oba tima daju i primaju preko ove granice, tako da i to je još jedan ovaj aspekt koji ide na našu stranu, što se kaže. Zvezda Olimpijakos takođe isto OTP, ali ovoga puta na 73,5 poena. Igrali smo i u Pireju kad je bila utakmica, isto smo igrali OTP i došlo je, ja mislim da je došlo na kraju treće četvrtine, da je došlo otprilike. Da, i to je bila sjajna utakmica. Verujem da će i ovo Zvezda sa jedne strane ima tu sada već rasterećenost, da može da igra dobar napad, ima Kampaca koji igra u kontinuitetu, Olimpijakosu treba, Olimpijakos takođe igra dobar napad. Dobro, Olimpijakos je prvi manje više. Ovi mu overavaju prvo mesto. Jeste da oni imaju samo pobedu više, međutim oni imaju bolji međusobni, imaju 2-0 i sa Realom i sa Barcelonom i to treba negde uzeti isto u obzir, tako da su i oni negde rasterećeni, dakle ne moraju baš da igraju punom snagom u odbrani da bi probali da dođu do pobjede, da pritom sve da samo i napominjem, evo finiširam, i Olimpijakos i Crvena Zvezda daju i primaju preko ove granice od 73,5 poena. Eto, i poslednji par na tiketu, Milano-Barcelona, H2 na 4,5. Barsa se i dalje nada tom prvom mestu, ali je to nerealno, međutim, mogu da budu drugi. Imaju isti skor kao i Real. Milano je sa porazima prošle nedelje završio sa ambicijom da uđe u top 8. Jesu imali onu sjajnu seriju, ali negde je morao da dođe kraj i toj seriji. Stigao je malo i umor, čini mi se, pojedini igrači. I ponovo povrede, izvini, Pengosom. Naravno, i ponovo povrede, ono što ih prati cele sezone. 4,5 je granica, dakle Barca treba da dobije sa 5 ili više poena razlike. Kvota je 1.80. Da sumiramo tiket, dakle, Baskonija Asvel H1 na 12,5 granicu, 1.80, Monako Partizan OTP plus na 78,5, Crvena Zvezda Olimpijakos plus na 73,5 i Milano Barcelona H2 na 4,5. Ukupna kvota na tiketu je 11,09. Ono gde smo se dvoumili, pa sada ako se nekome ne sviđa jedan od ovih parova,
Fenerbahče, Efes igraju derbi, Fener je bez Bukera i bez Vilbekina i u ovom i u sljedećem kolu kada gostuje Zvezdi u Beogradu, dvojka, čista dvojka na Efes je 1.97, a eto moj tip za neku veću kvotu da se proba dvojka na Efes, ali na neku granicu 4.5, 5.5, možete da izaberete, kvota je svakako odlična, preko 2.60 je na tu granicu, dakle da Efes dobija preko 5 razlike, na primjer. Tako je. Imamo također još jedan par, Žalgiris Makabi, recimo da Makabi to pobeđuje, Makabi generalno u sjajnoj formi, kvota je 2.40 i to jeste teško izvodljivo, Žalgiris igra kod kuće u Kaunasu, ali Makabi je jači tim od Žalgirisa, jednostavno to je to. To bi bilo sve za ovu epizodu emisije Igre na iskustvo, a mi se družimo ponovo za nedelju dana. Prijetno!